kad se ti krstiš pre, jela? Otkad ovaj kuva? Bolje bi ti bilo da se i ti prekrstiš. Jel? Danas sam bila kod hirurga. Šta sam rekla? Neki hirurg. Nije neki hirurg, nego doktor Sizović lično. I šta kaže doktor Sizović? Nije doktor Sizović, nego doktor Sizović. Kaže da će me primiti na tretman. Kakav tretman? Lifting. Pa dobro, šta je ovo danas? Pregled, ćale, za tezanje. Klipane, skini kapu. Šta mogu kad sam se sparušila pre vremena kod tebe? I šta se to može hirurg? Za tezanje, ćale, lakiranje. I deca već to znaju. Facijalna hirurgija, dragi moj, jeste da mnogo košta, ali se isplati. Zauzeto. Zauzeto? Zauzeto. Ko je tamo? Pepi. Koji Pepi? I ja. Serus. Šta ste vi ovdje? Kako šta ću ovdje? Uselio sam se, brate. I vi? Kako i vi? To treba ja vas da pitam, ja sam prvi. Pa znam. Imate li vi stambenu dozvolu? E, to ne. Pa kako ste se onda uselili? Ilegalno. Pola sata pre vas dijeli još nikom. Izbacit će vas. Koga, brate? Vas. Dok ste vi tu neće. Kako to? Čuo sam malo pre da imate stambenu dozvolu. Pa ja imam, da li vi imate? Prijavit ću se kao vaš podstanar. Kako kao moj podstanar? Pa da, kao vaš podstanar. I podstanar može da ima podstanara. Podstanaro, podstanar. Da se prestaje Mirko Lazić, Pepi i tepaju mi Pepika. Miša Kući, student. Student! Znači kolege smo. A i vi ste student? Jes, kao što ste i vi, Bordeva, jes. Pa ja ozbiljno studiram. Pa ja tako kažem, studiram. Šta radiš, Pepi? Studiram, a i vi tako. Ja sam absolvent. Pa jesi, ja tako kažem. Dokle si dogurao, Pepi, absolvent? A ono na trećem fakultetu upisujem četvrti put prvi semestar. Ajde, molim, svi ste nemogući, evo vam indeks. Evo, vidite. Vidite sam overio i posljednji semestar, evo. Pazi bre, ovaj ima indeks. Sigurno. Šta vam je ovo treba? Ja sam bio dogurao do drugog semestra, pa sam opet morao se vratiti u prvi. I tako tri puta. Mora, nema veze.